Dobar dan. Još jednom ove sezone sat otkucava za Grčku. Parlament do ponoći mora da odobri dogovor iz Brisela ili Grčka ostaje bez 86 milijardi evra pomoći od međunarodnih poverilaca. U čekanju te odluke, protest u Atini i štrajk poremetili su javni prevoz. Apoteke i neki delovi javnog sektora u celoj zemlji ne rade zbog jednodnevnog protesta. Prema nekim procenama, grčki turizam imaće za trećinu manji prihod ove godine. Televizija iz Portugala, zemlje koju mnogi porede sa Grčkom, u ovom prilogu emituje izjave koje sugerišu da su gosti iz Evrope ovoga leta deo plemenite misije pomaganja grčkoj ekonomiji. Ako je to zaista tako, oni koji su se danas iz Srbije zaputili ka jugu preko Makedonije mogu se smatrati hrabrim misionarima. Šta ih čeka na putu ka zimus uplaćenom letovanju? Štrajkuju li grčki carinici? Dakle, poslednje informacije, raport sa granice u Preševu čućemo od Danice Mirić. Danice, da li ima kolona? Stanje je redovno na graničnom prelazu Preševo. Danas nije bilo gužvi ni većih zadržavanja vozila. Granica se prelazi, kako su nam rekli, za 5 do 10 minuta. Veća frekvencija saobraćaja i na putevima i na granici je u jutarnjim i večernjim časovima, tada se čeka oko 30 minuta. Tako je bilo proteklog vikenda, a kako su nam rekli u Automoto Savezu u Vranju, sada je više stranaca koji prolaze ovim pravcem ka Makedoniji, a od idućeg vikenda očekuju i više ljudi iz naše zemlje koji putuju ka Grčkoj. Dakle, da još jednom ponovimo, u ovom trenutku čekanja su između 5 i 10 minuta. Tako je, to je poslednja informacija koju su nam rekli na graničnom prelazu. Hvala na uključenju u današnju hroniku. 15. je juli, ali danas izgleda nije smena turista. Kako smo saznali, večeras autobusi, tek nekoliko beogradskih agencija, kreću u Grčku. Naša Darka Stanojević je na parkingu kod Buvljaka, odakle kreću turistički autobusi. Darka, ovo je planiran broj polazaka za danas. Oko 300 putnika u narednih pola sata krenuće ka Grčkoj. Za ovu destinaciju se odlučuje najveći broj turista koji dolaze sa naših prostora, skoro 50% njih. Tako je bilo prošle godine, tako je i ove. Jedina je razlika ta što se za ovu sezonu uplatilo mnogo više avionskih aranžmana nego prošle godine. Razgovarali smo sa vodičem koji se jutros vratio iz Grčke, pa predlažem da poslušamo šta nam je on rekao i da saznamo šta to može da očekuje putnike. Da li je bilo gužve na granici u dolasku? Kako je prošao put? Jutros kada smo dolazili, uobičajeno je bilo, nije bilo velike gužve. 20 minuta do pola sata, dakle, uobičajeno zadržavanje je bilo. Večeras vodite još jednu turu. Da li imate informacije šta možete da očekujete na putu? Kakva je stanje na granici? Tako je, kad ćemo za pola sata. Prema nekim najavama ne bi trebalo da bude gužve. Mada, pored autobusa koji kreću ovde iz Beograda, takođe iz drugih gradova Srbije, turisti iz Mađarske, iz Češke republike, iz Poljske koriste iste granične prelaze, ali za večeras ne bi trebalo da bude gužvi. Darka, imaš li informacije o tome kakve su cene u Grčkoj, kakvo je snabdevanje? Od vodiča koji su ove godine odveli više od 20 tura u Grčku, saznali smo da se cene nisu menjale. Kakve su bile u maju, takve su i danas. Apoteke su dobro snabdevene i nema problema sa gorivom i supermarketi su puni. Dakle, cene su iste kao i u našim prodavnicama. Studio. Hvala ti, Darka, na uključenju u Hroniku. Sve nove informacije u našim narednim informativnim emisijama. A Darku vidimo nešto kasnije ponovo u Hronici. Evo šta gledate još u današnjoj emisiji. Zašto su ljupki leptiri medenog imena posejali strah na Tašmajdanu u Banjičkoj šumi i Bežanijskoj kosi? Kako su u toku samo jedne nedelje hakeri sa računa 4 firme u Beogradu skinuli oko 300.000 evra? Najvoljenija glumica festivalske publike, gošća Hronike, Ljiljana Stjepanović.
Medeći cvrčak, mutant, beli leptir, cikade, izrazito glasni cvrčci pojavili su se ovih dana i u gradskom jezgru Beograda. Evo šta je to uznemirilo građane koji žive u blizini Banjičke šume. Pa prvi put sam ih primetio pre mesec i po dana. One su bile rasprostranjene maltene sa jedne i s druge strane staze. Nisko rastanje je bilo skroz zahvaćeno, ono srednje rastinje je isto bilo zahvaćeno. Najviše što me je na neki način uplašilo, a to je brzina sa kojom se to proširilo kroz šumu. Pravo da vam kažem, u Bašti u početku nisam primetio, ali najveća stvar je u tome što sam primetio to na mrežama zaštite od komaraca. To su sitne bele tačkice koje su bile i onda mi je to dalo neki zaključak da jednostavno mi kad idemo to možemo i da udišemo. Gošće Beogradske hronike je profesor Milka Glavendekić sa Šumarskog fakulteta. Dobar dan, dobrodošli. Bolje vas našao. Mnogo je neobičnog. Ljupki leptirići, tako slatkog imena, a tako seju strah. Ima li razloga za paniku zaista? Nema ni malo razloga za paniku. Mi imamo u Beogradu neke nove strane invazivne vrste. Jedna od njih koju nazivamo smokvin medeći cvrčak. Mogli bismo nazvati i severnoamerički cvrčak, jer je to vrsta koja potiče iz Severne Amerike. U Evropu je došla 70. godina u Italiju i kasnije se širila. Pogotovo sa promenjenim klimatskim uslovima, ona je iz mediteranskog područja migrirala. Danas imamo u Češkoj, imamo u Mađarskoj, u Austriji, kod nas je došla 2006. godine. U Košutnjaku je prvi put zabeležena. Do sada se nije dešavalo da tako puno neobičnih vrsta bude, da tako kažem, u centru grada. Ili ih je bilo, a mi ih nismo primećivali. Jeste, ovu vrstu verovatno nismo primećivali, ali je ona ove godine u izuzetno velikoj brojnosti. Ne samo u Banjičkoj šumi, u Zemunu, odnosno kod bolnice Bežanijske kose. To ste vi videli. Juče videla ekstremno visoku populaciju. Kako to izgleda? Drveće je prepuno belih larvi, već lete i odrasli insekti. Osim toga, ono što je mene obradovalo juče, ja sam videla jednog parazitoida. To je prirodni neprijatelj. Neodrinus tiflocibe, jedna osica koju su Italijani uvezli iz Amerike da bi se borili biološkim sredstvima protiv ove štetočine i ona je u Bežanijskoj kosi juče evidentirana. Ja sam inače u Pančevu i u Botaničkoj bašti prošle godine našla tu vrlo korisnu osicu i ona je specijalizovan prirodni neprijatelj. Dakle, dobra je za biološku borbu. Ono što može da bude možda otežavajuća okolnost da ona ima svoje prirodne neprijatelje. Znate, kada nam dođu strane vrste, one nikad ne dođu same. One donesu neke svoje neprijatelje ili ih čovek unese radi biološke borbe, a onda se sve to u ekološkom smislu proširuje, nadovezuje, imamo njihove neprijatelje, odnosno druge insekte koji su odnosima ishrane sa njima veze. Tako reaguje stručnjak. Ali šta ćemo sa mutant belim leptirima koji su se pojavili i koji nas takođe plaše, ali sa druge strane? Nemojte, molim vas, da ih nazivate ni mutantima, ni belim leptirima. To je naša najobičnija domaća vrsta žutotrba. Meni je jako žao što su se ljudi uplašili. Žutotrba je vrsta koja je štetna u poljoprivredi. Čekajte, ali slušajte. Sada govorim šta su izjavili, ja ću da pročitam, da ne bude da sam ja to rekla. Dakle, pojavili su se otrovni mutant beli leptiri. Navodno, na krilima nose otrov koji je veoma opasan po zdravlje. Svakodnevno ujedaju decu u Raškoj oblasti. Posljedice su, kažu, osip po celom telu, kijanje, komplikovani slučajevi, visoke temperature, gušenje. Je li to moguće? Odakle su došli ovi insekti? To je napisao neko u velikom strahu. Ono što jeste evidentno kod žutotrbe je da ona izaziva alergije. I to je poznato. A znači da je moguće? Struka zna, ali ne jede, ne napadaju noću. Oni lete noću jer je to noćni leptir. Njegov način života je takav. Noću leti, doleće na svetla. Kada se masovno javi,
onda uznemirava. Ja sam prošle godine proučavala žutotrbu, ali u Priboju i Prijepolju. I tamo je na 50 hektara ova vrsta bila u prenamnoženju. U Hercegovini, u Republici Srpskoj, ona je takođe već godinama u povišenom broju. Zašto ih ima ovde kod nas baš kod Raške i postoji li mogućnost da stignu do Beograda? Pa one se javljaju i u Beogradu, ali u manjoj brojnosti, zato ih ne primećujemo. Tamo je došlo do prenamnoženja. Dakle, kada se redovno suzbijaju štetočine u šumama, one ne izazivaju tako dramatične promene. Pogotovo su važne redovne kontrole i suzbijanje i praćenje kretanja populacija insekata koji su alergeni. Ja učestvujem u međunarodnim projektima koje je francuska vlada podržavala od 2009. godine i pratimo kretanje alergene vrste borovog četnika. To je mediteranska vrsta. Ona odgovara na promenjene klimatske uslove veoma jasno i nedvosmisleno povlačeći se prema kontinentu. I to je evidentno. Vi danas imate mediteransku vrstu u okolini Pariza. A imate je kod nas, nekada je bila samo u okolini Peći, sada je već u Preševu, u Bujanovcu, širi se prema naseljima. To je opasna šteta, kao i ova žutotrba, za ljude, za domaće životinje. Izaziva alergije kod ljudi, može je anafilaktički šok da izazove, izaziva alergije kod životinja. Sada ste nas primirili malo, ali predlažem sada da čujemo kako zvuče. Pretpostavljam da ćete vi znati šta je ovo. Ja se nadam da će režija da pusti. Znate šta je ovo? To je veliki cvrčak. Veliki cvrčak, tetigeorni. Cikada. Cikada, koja je u stvari, taj njen zvuk je, taj zvuk proizvodi mužjak. To je veoma važno za reprodukciju, za razmnožavanje vrste. On tako privlači ženku. I to je normalan život. Ti insekti imaju 2 do 3 godine životni ciklus, znači razvijaju se 2 do 3 godine. Povremeno se javljaju u masi. Ali uglavnom smo ih slušali na moru. Otkud sada da ih ima i po gradu? Ima ih više i zato ih primećujem. I još kažu da su se pojavili u Tašmajdanu. Je li moguće? Vrlo je moguće. I bilo ih je na Avali pre 2 godine. Jako mnogo ih je bilo kod šumske uprave na Avali. Možda ih građani nisu primetili. Postoje godine kada su one u nešto većoj brojnosti. Ova vrsta nema veći značaj u šumarstvu, mada možda nije dovoljno ni istraženo. Neke od vrste cvrčaka mogu da prenose i bolesti, biljne bolesti. I cikadeta disima je recimo nešto manje, oko 15 do 20 mm veličina tela, može da bude štetna u poljoprivredi, na malinama i kupinama. Vi ste nas sad lepo smirili. Dakle, mi nemamo razloga uopšte da budemo u panici. Sve što se dešava je potpuno prirodno, potpuno očekivano. Možda malo više nekih vrsta, je li tako? Pa nije očekivano. Čovjek je mogao ipak, stručnici su mogli malo da preduzmu neke mere da ne dođe do prenamnoženja. Ali nema razloga za strah? Za strah nema. Zapravo ono što je najvažnije je da se ljudi obaveste, da se edukuju. Mi na Šumarskom fakultetu redovno svake godine imamo edukaciju u februaru za stručnjake. Ali morate da nam ponovite pred proleće, pred leto. Znate, kad to postane aktualno, mi krenemo da slušamo. Evo i građani su vrlo dobrodošli da saslušaju sve nove informacije. Ja bih samo volela, ako mi dozvolite, da pomenem šimširovog plamenca koji je prošle godine prvi put zabeležen kod nas, koji jako velike štete izaziva i sada je, ako ne minut do 12, možda i već 12 minut, da se vrlo dobro, na najbolje moguće obrati pažnju na šimšir, da se pregledaju biljke i da se na vreme zaštite. Jer može da uništi ograde stare i preko 50 godina. To smo već imali prošle godine na Dedinju, u Sremčici. I ove godine je vrlo kritična situacija. Ministarstvo poljoprivrede je organizovalo obuku inspektora i fitosanitarne inspekcije, unutrašnje inspekcije i ja se nadam da će i oni sa svoje strane i uopšte struka biti sada spremnija nego prošle godine i da ćemo se izboriti sa ovom štetočinom. Hvala profesorka, verujem da su inspektori već na terenu. Hvala što ste bili. Hvala vam, prijatno.
U sudaru automobila i kamiona oko 12 sati na magistralnom putu Pirot-Dimitrovgrad, šestoro bugarskih državljana je povređeno i njima je ukazana lekarska pomoć u bolnici u Pirotu. Među povređenima ima i dece, a saobraćaj je bio u prekidu više od 2,5 sata. Kolona vozila je bila duga 10 kilometara. Liči na dobro režirani film. Hakeri sa računa firme skinu i do 150.000 evra. Ipak to nije fikcija, događa se i to u Beogradu. Sve počinje tako što prevaranti presretnu elektronsku poštu između naših firmi i partnera u inostranstvu. Kada na red dođe novčana transakcija, oni sa hakovanog maila ili lažnog naloga, koji se od pravog razlikuje najčešće samo u jednom karakteru, šalju lažnu profakturu. Nakon što žrtva uplati novac, ona zaista misli da je to za onu transakciju koju je napravila sa legalnom kompanijom u inostranstvu, ne sumnja ništa. Međutim, nakon određenog vremena ta legalna kompanija ih iz inostranstva kontaktira i pita šta se dešava sa uplatom ili domaća kompanija zove stranu kompaniju zato što roba nije isporučena kako je dogovorena. Preduzetnici tada shvataju da su prevareni ili je već prošlo mnogo vremena i uplaćenom novcu se više ne može ući u trag. Prepiska, dokumenti, način i stil komunikacije, sve bude toliko slično da je gotovo nemoguće otkriti da je reč o prevari. Stil pisanja u elektronskim porukama podražava onoga koje je zaista i poslao originalnu poruku i podražava stil pisanja u smislu komunikacije koja je poslovna. Sve ono što se nalazi u prvom mailu koji je stigao u vezi određenog posla koji je ugovoran, zaista je ispoštovano i u tim prevarnim porukama koje su namenjene novom plaćanju i novoj instrukciji sa računom. Jedina borba protiv ovakvog načina prevare jeste oprez. Ukoliko je došlo do iznenadnih izmena broja računa ili podataka za plaćanje, obavezna je provera, a važno je i što bolje poznavanje internet tehnologija. Protiv onih koji su od nas vešti u informacionim tehnologijama, koji bi mogli da nas prevare, moramo da se borimo jedino znanjem, a znanje ćemo steći tako što upoznamo te nove tehnologije koje ćemo koristiti pre nego što ih koristimo. U toku samo jedne radne nedelje, 3-4 preduzeća, najčešće malih i srednjih, budu meta prevara preko interneta. Samo u toku prošle godine naše firme oštećene su za više od 1 milion evra. U Nemačkoj je danas na 4 godine osuđen Oskar Grening zbog pomaganja ubistvu više od 300.000 jevreja u koncentracionom logoru Auschwitz. On nije ubijao, ali je prema optužnici brojao novac logoraša osuđenih na smrt i tačne podatke slao u centralu SS jedinica. Grening sada ima 94 godine i mnogi smatraju da je ovo bilo poslednje suđenje jednom nacisti iz Drugog svetskog rata u Nemačkoj. Memorijalni kompleks Staro sajmište treba da postane spomenik svetske klase. Složili su se danas članovi Komisije za uređenje Starog sajmišta posle 30 godina od ideje da se ovaj kompleks pretvori u memorijalni centar, konačno počinje i realizacija. Imovinsko-pravni odnosi za nemački paviljon su rešeni, a stvoreni su i uslovi za raseljavanje iz stanova i atelja kod centralne kule na Starom sajmištu. U toku je izrada zakona za memorijalni centar, a trebalo bi da uskoro bude raspisani tender za projekat memorijalnog kompleksa. Komisija za uređenje Starog sajmišta pozvala je izraelskog istoričara i direktora centra Simon Wiesenthal u Jerusalimu, Efraima Zurofa. Da je nama neophodna pomoć autoritativnih ljudi koji će pomoći da Staro sajmište uđe na mapu sličnih memorijala sveta. Efraim Zurof, koji je prihvatio mesto predsednika savetodavnog odbora, istakao je da će memorijalni kompleks biti mnogo više od muzeja i da u Beogradu postoji jaka volja da se ovaj projekat realizuje. Ovaj centar će imati više funkcija. To neće biti samo muzej gde će se odavati počast žrtvama stradali na ovom tlu, već će biti i edukativni centar koji će se baviti obrazovanjem svih i istraživački centar u kojem će se učiti i istraživati holokaust i genocid.
Zurov je i ovom prilikom istakao da ono što se dogodilo u Srebrenici nije genocid, već tragičan i specifičan zločin. Kada je u pitanju zavist i ljubomora prema genocidu i holokaust, uspeli smo da ubedimo ljude da su genocid i holokaust jedinstvene tragedije i mnogi narodi pokušavaju da se podvedu po tu kategoriju, ali iz političkih razloga. Od zatvaranja logora na Starom sajmištu, gde je živote izgubilo više od 10.000 ljudi, prošlo je više od 7 decenija, a 30 od ideje da se kompleks pretvori u memorijalni centar. Nju sam najavila na početku. Gošća Beogradske hronike Ljiljana Stjepanović, glumica koja na pozorišnim festivalima često dobija nagrade publike. Prošle subote treći put dobila nagradu publike na festivalu u Smederevu. Dobar dan, Ljiljo, dobrodošli u Hroniku i čestitam. Dobar dan i hvala. Kada dobijete tri puta nagradu na festivalu, onda ne može se kaže da je slučajno nikako. Pa ja ne znam, izgleda da me voli ta smederevska publika i ja sam zahvalna zaista na tome. Prva nagrada koju sam dobila, to je Nušićeva nagrada za životno delo za glumca komičara iz tu Smederevo na Nušićevim danima. A ovo je nagrada publike koja mi je posebno draga. Predstava igrana u nenormalnim okolnostima. To je bila elementarna nepogoda tog dana kad smo mi igrali tu predstavu pod jako teškim kostimima i teškom, jakom šminkom. Bilo je oko 39 stepeni i posebno bih se zahvalila smederevskoj publici koja je došla u ogromnom broju. Ja mislim da ih je preko 800 bilo da nas podrže i zaista su nas divno prihvatili. Mislim da svi oni zaslužuju nagradu, kao i svi glumci i cela ekipa pozorišta na Terazijama, jer zaista, kažem, bili su nenormalni uslovi za igru, bez obzira na fantastičan ambijent u teatru na Tvrđavi i tu divnu publiku, bilo je jako teško igrati. Mislim da vas to nisam nikada pitala. Kažete, sami igrali ste u uslovima koji su bili gotovo neverovatni, nemogući, 40 stepeni i sad u tim situacijama se verovatno i tekst zaboravlja i šminka se topi i nije vam dobro i sve ostalo. Ali pretpostavljam da vi, posle toliko godina igranja, već možete da osetite reakciju publike sa druge strane. Tu njihovu pozitivnu energiju ili uopšte reakciju na predstavu koju gledaju. Pa naravno. A ako ona izostane, Ljiljo, je se desilo to nekad? Šta onda? Pa da vam kažem, postoji različita publika. Nekad se skupe neki mrzitelji pozorišta koji se zalutaju slučajno. Da vam se to desilo? Pa meni lično ne, ali kolege pričaju da im se to desilo. Ali sam zaista igrala u neverovatnim uslovima i ja. Pred isto publikom koja nije mnogo baš pozorišno edukovana, tako da dešavale su mi se razne, čak i smešne, ali i tužne stvari. Ne da me publika nije prihvatila, daleko bilo od toga, jer ja se ne bih bavila više ovim poslom, da to postoji bilo gde, ali, kažem, glumci na svašta naiđu, kao što i nas ima raznih, tako ima i razne publike. I kad kažete i vi ste igrali u različitim okolnostima, kako se postaje počasni građanin? Toplog Dola, to je jedno selo, je li tako? Jeste, to je jedno prelepo selo. Kod Pirota. Jeste. Prvo da mi objasnite kako ste uopšte došli do Toplog Dola. Pa to je, prvo da kažem da je to najljepše selo na svetu, na obroncima Stare planine, 20 km od Pirota. Ima asfaltni put do tamo. Moja prijateljica velika, koju ja smatram kao da mi je sestra, Najda Jandrić, je napravila etno kuću tamo. I ja sam svake godine gost kod nje. Evo, ovo je bio treći put za redom kako sam gostovala. I prošle godine sam ja obećala tim malobrojnim ljudima koji tamo žive, jer to je uglavnom staro stanovništvo, kao i sva naša sela koja su opustila, nažalost. Ima ih 34 ukupno u selu. Uglavnom je to sve preko 60 pa i više godina. Obećala sam da će im igrati besplatno predstavu. Ja sam to ove godine uradila i oni su me proglasili za počasnog građanina. Dakle, potpisani meštani sela Topli Do. Ja sam posebno ponosna na to i zahvalna. I naravno, sledeći put kad budem otišla, ja ću prirediti, naravno, opet neko prijatno iznenađenje. Ali da mi sad ispričate kako je to izgledalo. To su dakle ljudi koji nikada do vas sada nisu gledali pozorišnu predstavu. Kakva je reakcija tih ljudi koji prvi put
gledaju, prvi put gledaju predstavu. Pa, da vam kažem, prvo oni imaju satelitske antene, prate TV. A da, to nije isto, priznaće. TV, ali prvi put gledaju uživo glumca. Još monodramu, to baš ne voli svako. Oni su mene zaista lepo prihvatili. Bilo je tu, naravno, iz drugih sela su došli. Da je bila prepuna sala zadružnog doma. Došli su čak i iz Pirota kolege da me podrže u tom mom, kako oni to kažu, humanom gestu. Ne znam zašto je human, to prosto ljudi su... Zašto je sjajan, što edukujete neke ljude koji, na primjer, nemaju priliku da dođu? Toliko su divni ljudi, toliko su gostoljubivi, da je to moj način bio da im se zahvalim na tim osmesima, na toj dobrodošlici, kako su oni mene prihvatili. Eto, to je bio moj način, ja drugačije ne znam. Eto, mislim da sam im se na lep način odužila, a tek ću im se odužiti. Ali, eto, doživjela sam čak na toj predstavi da su išli iza mene, znači šetali se po sceni. Prosto to su ljudi koji se prvi put sreću sa pozorišnom predstavom, ali sledeći put to verovatno neće raditi. Jel odmarate sad u toku leta? Radite? Pa ne, naravno da radim. Naravno da radim. Evo, 25. imam na Gardošu svoj kabare, a pre toga putujem za Herceg Novi, tamo igram gospođu ministarku, moju monodramu. Pa tako, na raznim stranama gostujem i u Sremskoj Mitrovici itd. Prosto ja letujem, tek u septembru idem na more. Kad prođu gužve, a i dok se sredi ovo da vidite gde ćete. Ali šta sam htela, slađe da kažem? Htela sam da pohvalim Smederevo koje se u ovim teškim vremenima, finansijskim, posebno teškim za kulturu, a nama je uvek teško, mislim, ne znam kad nam nisu teška vremena, da su napravili još jedan festival, pored tih Nušićevih dana, već tradicionalno velikog festivala, napravili su i taj letnji festival i da zaista im se zahvalim što podržavaju pozorište i kulturu. Eto, to prosto imala sam potrebu da to kažem. Ljiljo, hvala vam što ste bili gošće Hronike. Kad bude nešto novo, izvolite ovde kod nas. A možete i sa ovim starim stvarima, mi volimo da vas vidimo. Hvala. Hvala još jedan. Nove, niže cene, prevoza, svima se već sviđaju, a o novim trasama i linijama još će se pričati. Predloge mogu da daju čak i građani. Nekadašnje gradske i prigradske zone ITS 1 i ITS 2 se ukidaju, a uvode se 4 zone gradskog prevoza. Ono što je najvažnije, to je da su za građane koji su nekada bili u ITS-u 2, cene prevoza snižene za do 45%, i što je, mislim, za njih najvažnija stvar. Inače, zaista su bile sulude postavljen bio sistem. Da, recimo, neko koji živi u Obrenovcu plaća 7700 dinara mesečnu kartu, a neko koji živi u centru Beograda 3275 dinara. 250.000 ljudi koristi prevoz u prigradskoj zoni, a prosečno se mesečno proda samo 11.000 karata. Razlog je, potvrđuje gradski menadžer Goran Vesić, preskupa mesečna karta. Cene će se menjati i u gradskoj zoni. Ono što također želim da istaknem, to je da su cene smanjene za nekde oko 9% i u samoj gradskoj zoni. To znači, bivši ITS 1 koji imao 3275 dinara, sada je podeljen na zonu 1 i zonu 2. Zona 1 je najuži centar grada, znači zaista ne krug dvojke, već malo širi, a i u toj zoni 1 će sada karta biti ispod 3000 dinara mesečna karta, dok će, ukoliko imate zonu 1 i zonu 2, imat ćete kartu 3275 dinara. Sva stajališta biće obeležena novim oznakama, a karte će moći da se plate i putem aplikacije na mobilnom telefonu i karticama. Više se neće desiti da imate dve vrste prevoza, dva prevoznika na istoj liniji koje voze po različitim cenama, što se do sada dešavalo. Recimo, Lasta vozi po jednoj, GS pa po drugoj. Svi prevoznici na istoj liniji voziće po potpuno identičnim cenama. Trase mnogih linija biće izmenjene, a građani u naredna dva meseca mogu da predlažu koje linije treba poboljšati ili produžiti. Sve informacije o tome nalaze se na sajtu Skupštine grada i sajtovima opština. Okretnice Zeleni venac i Trg Republike biće izmeštene. Planira se terminus kod tržnog centra Ušće, planira se terminus u bloku 42, znači planira se terminus u Dunavskoj ulici, znači bit će i Studentski trg raseljen u nekom trenutku, pošto će Vasin ulica postati pešačka zona, tu će se ispod graditi garaža, bit će u jednom trenutku će Zeleni venac, više neće biti okretnica i neće više biti ni Trg Republike. Direkcija za građevinsko zemljište će u avgustu raspisati javnu nabavku za projektovanje stanica kod tržnog centra Ušće i u bloku 42, a očekuje se da će gradnja početi sledeće godine.
Gradonačelnik Beograda Siniša Mali najavio je da će u petak predati inicijativu za izmenu zakona o glavnom gradu, kojim se predlaže smanjenje broja gradskih odbornika sa 110 na 65. Resorno ministarstvo bi tokom leta trebalo da dostavi zakon Skupštini Srbije na usvajanje. Grad Beograd tim zakonom dobiće više nadležnosti, a neka zakonska rešenja dovešće i do ušteda u budžetu grada. Beogradske vesti. Gradonačelnik Beograda Siniša Mali i gradski urbanista Milutin Folić obišli su završne radove na poslovnom kompleksu GTC u bloku 41. Ovo je prvi poslovni kompleks koji ima više od 5000 kvadratnih metara izgrađen u poslednjih 5 godina. I to je veoma važno s obzirom da pokazuje da stvarno se polako, ne polako, ali sigurno, vraća zainteresovanost investitora da dođu u grad Beograd. 80% ove zgrade je već izdato i to kompanijama koje ili već posluju u Srbiji pa su tražili da se prošire ili novim kompanijama koje su tek došli i dolaze u Srbiju. Ono što je poruka za sve je da smo prošlog meseca za samo 2 dana izdali građevinsku dozvolu kompaniji IKEA. Danas očekuju veliki poduhvat i početak izgradnje Beograda na vodi već u septembru, kao smo nekoliko puta najavili, i da ti veliki projekti zajedno sa ovim projektima gde smo danas i ovom velikom poslovnom zgradom menjaju Beograd, daju mu jedan modern, kvalitetan izgled. Pored toga ima i velike infrastrukturne projekte koji se završavaju, dakle to je obilaznica. Dalje radimo na planovima koji se usvajaju i za spoljni magistralni prsten i izvode se radovi na delu prstena koji se nalazi na strani prema Pančevu. Kompleks će imati 3 zgrade i 30.000 kvadratnih metara poslovnog prostora A klase. U garažama će biti 290 parking mesta, a 100 na otvorenom. Sutra će biti održana redovna sednica Skupštine grada. Razgovaraće se o uvođenju privremenog organa u opštini Mladenovac. Biće izabran novi član gradskog veća, o čemu će odbornici odlučivati tajnim glasanjem. Pored toga imamo i nekoliko tekućih tačaka vezanih za onaj dnevni život grada, ali nekoliko nama kapitalno važnih tačaka, kao što su privatno-javno partnerstvo za deponiju Vinča i za linijski prevoz. Prvi put to radimo po novom zakonu o privatno-javnom partnerstvu. Dobili smo saglasnost republičkih organa, tako da će se između ostalog i o tome izjašnjavati odbornici. Standardna procedura, neki planovi, predlozi izrade planova detaljne regulacije, to smo uveli kao praksu da na svakoj skupštini imamo, s obzirom da želimo što više planova donosimo, da mi ne budemo kočnica razvoju i gradnji u Beogradu. Jeste toplo i očekivali smo, a i vreme je. U sav oprez treba da uživamo u letu. Naša Darka Stanojević je u centru Beograda. Darka, jel uživaju Beograđani? Trenutna temperatura je 31 stepen i mogu vam reći da je i dalje jako, jako toplo. Mada izgleda da to sugrađanima ne smeta. Kao što možete da vidite, centar grada je pun. U baštama kafića je teško naći slobodno mesto. Doduše, danas svaka bašta ima ventilatore, tako da verujem da tu sugrađani ne osjećaju koliko je i dalje toplo. Ovako vreme očekuje nas, kako meteorolozi kažu, sigurno do 23. jula. Tek tada možemo da se nadamo blagom zahlađenju. Sutra i svaki naredni dan imat ćemo još po koji stepen više. Onda nas očekuje vreo vikend, u subotu 36 stepeni, u nedelju 37. Sutra u Beogradu još jedan sunčan dan sa slabim vetrom, minimalnom temperaturom od 20 i maksimalnom od 33 stepena. Studio. Dobro, dobro, sigurno postoji način da se uživa i na 36 i 37, pa leto je. A leti je prirodno da bude i 36 i 37. Evo sada vaših fotografija. Hvala ti, Darka. Ovako se orezuje i ulepšava šumsko drveće. Nije lako radniku da na ovoj visini održi ravnotežu i posao uradi kako treba. Fotografiju je poslao Momir Ivković. Čarobni kovilj. Tim rečima je fasciniran zalaskom sunca opisao naš dugogodišnji redovni gledalac reporter Jan Valo. Vidite našu adresu, vidite broj telefona, znate što treba da radite. A ovom slikom završavamo i današnju emisiju Beogradske hronike. Gledajte RTS, ja vas pozdravljam, vidimo se sutra. Doviđenja.